I posebno smo zadovoljni što smo i ovim vanrednim uslovima uspeli da održimo kontinuitet kolonije, jer ova nam je i peta jubilarna ovde na Staroj planini. Imali smo veliko, da kažem, rekordno interesovanje među učesnicama, među ženama. Morali smo i tu da vodimo računa o merama. Tako da ovde imamo njih desetak iz različitih krajeva Srbije. Ono što je posebno interesantno jeste što ove godine jedna od učesnica je i supruga ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, koja je poželala da nauči da ka pirotski ćilim. Pokrovitelj ovogodišnje kolonije je ambasadorka Kanade, koja i podržava projekat sa etnom mrežom i naledom za organizaciju tkačkih kolonija, kako bi se pomoglo svim ženama koje se bave ovom vrstom zanata i čuvaju naše nasleđe, da im pomognemo da održe svoju motivaciju i da imaju što stalni izvor prihoda iz ove vrste aktivnosti. Zato je jako važno slediti primere gradova poput Pirota, koji podržava ovu aktivnost, čuva svoje nasleđe, i da pokažemo primer kako brendove Pirota možemo da prikažemo svima koji dolaze u vaš grad, koji mogu ovde da kupe i peglanu, i kačkavalj, i keramiku, naravno i pirotski ćilim. Da se ovde otvori jedna galerija koja bi bila primer i za Beograd, da pokažemo svetu šta je ono što imamo, a da na taj način pružimo direktnu podršku ženama koje se ovim bave, da imaju izvor prihoda i da očuvamo njihovu motivaciju da istraju u ovome što radimo.